sirene u znak protesta i poruke protiv mini hidroelektrana aktivista pokreta Odbranimo reke Stare planine ispred zgrade gradske uprave tokom sednice lokalnog parlamenta. Zahtevi isti kao i ranije, ali i novi koji se odnose na najskorije odluke lokalne vlasti o brisanju svih lokacija za mini hidroelektrane u Parku prirode Stara planina u novom prostornom planu grada koji se radi. Ovo juče je pozitivan pomak, ali sve dok ne postane institucionalno, dok se o tome ne donese odluka, a nadamo se da će to biti danas, mi imamo sumnju da je to samo kupovina vremena i odlaganje u interesu investitora. Ukoliko to danas postane institucionalno, poverovat ćemo u njihovu iskrenu želju. I da još jednu stvar urade, da ti ljudi koje narod kroz svoje poreze i račune plaća ne sede ovde, nego da dođu u topli doj i vide zašto starci od 90 godina se smrzavaju na mostu i šta oni tamo brane. Mi trenutno čuvamo reke Stare planine, naše dežurstvo je u Toplom dolu, ali smatram da sve reke Srbije moraju i dalje da teku, jer teku ne zbog nas, zbog naše dece, zbog njihove dece, jer reke za nas Staroplanince su život. Danas mora da se donese i odluka koja će štititi uništavanje staroplaninskih reka od ovoga trenutka pa nadalje. Znači, očekujemo takvu odluku da se od danas pa nadalje prestane sa uništavanjem staroplaninskih reka. Odluku o izradi novog prostornog plana Pirota odbornici su usvojili u aprilu. Danas su, velikom većinom glasova i vlasti i opozicije, usvojeni zaključak o brisanju lokacija za mini hidroelektrana u Parku prirode Stara planina u novom prostornom planu grada i predlog o moratorijumu na izgradnju svih mini hidroelektrana. Zaključci će biti proslađeni resornim ministarstvima. Pa znate, stav moje partije, Srpske partije Srbije, da smo mi protiv izgradnje mini elektrane u zaštićenom području Stare planine, a naročito onih devricinih. I to je jasno. Ja sam jedan od onih koji je zajedno sa gradonačelnikom razgovarao na temu mini elektrane na Staroj planini i doneli smo zajedničku odluku sa koalicijskim partnerima da u prostornom planu koji se sada radi, gde smo na aprilskoj sednici doneli odluku da se radi prostorni plan, da izbacimo sve lokacije za mini elektrane na Staroj planini. Jer nama je u interesu i kao lokalnoj samoupravi koji vodimo grad da naši ljudi budu zadovoljni. A mi iskreno vam kažem, od mini elektrane na Staroj planini ne vidim velike koristi. Aktiviste očekuje i prijem kod predsednika Srbije Aleksandra Vučića 29. septembra. Kažu, to je još uvek samo nezvaničan poziv. Očekujemo pismo protokolarno koje će reći šta se očekuje od nas, šta se hoće tamo biti na tom sastanku, onda ćemo praviti strategiju. U ovom trenutku taj rok se sve više i više skraćuje, nadamo se da je to takođe nečija iskrena želja da se stvar reši na višem nivou. Očekujem da jednostavno aminuje, da stavi tačku, da preko svojih institucija, preko svojih podređenih u Skupštini definitivno se donese zakon o moratorijumu na gradnju i uništavanje srpskih reka. Pre sastanka sa Vučićem, sutra će protestovati u Beogradu u Pionirskom parku, kažu za očuvanje reka na Staroj planini, ali i svih reka u Srbiji.